Znači, ima pas kretanik. Znači, nema veze s tim čarapama i tim kapama. To svi uzimamo. Znači, uzimamo svi. Ja da pričam, ko je ne pada mi na pas. Evo, svi, ja nisam ukru ništa. Ja isto ništa. Ja sam jedini kupio. Ja nisam uskazni. Ja jedini što se tiče ljudi, ajmo da se vratimo na te. Da li ima 15, da li ima 30? Ja nisam krenuo put, nego zuš putve. Ja ne znam drugačije odgovoriti. Kad neko dođe, kao Jackson, kad me pita novinarka, nije stvar dva kolača, stvar je način na koji on njih pokušao da uzme. Znači, ja sam sad potrčko, bit ću najverovatnije nominovan, neka narod osudi, jer ja treba uvedem. Ja ću na svaku agresiju odgovoriti agresijom. I ti i bilo ko, svako ima to u sebi. Znači, nema šanse da ti neko nešto uzme, ti mu kažeš, pa dobro, od te priče nema ništa. Da se ne foliramo. Ok, neka budem ja. Zašto neko nije pitao za agresiju kad je mene Jelena napucala dva puta nogom? Zašto juče niko nije pitao agresiju kad je uzela opalila menu? Zašto nije bilo agresije ovde kad su Boru jurili? Ovde kad je bila frka, bilo ovde? Ali neka bude, ja neću se pravdam. Ja jesam odreagovao i za mene taj stav postoji. Ne bito koliko ko ima godina, bito je kako se ponaša. Prete mafijom, ako neko zna nekoga, ja ne znam nikoga. Ja sam, neka dođe kogod hoće, kogo i dođe, neka primete kogod. Mirjane, naravno da znaš. Ne zanima me ta priča. Ja sam htio da popričam lepo s njima, oni su uzeli kao šta ovo, ono, prema tome, ta me priča ne zanima. Dora, polako. Nisam trebao da uđem tamo da se sprda, to sam pogrešio. Anđela, dječka, snaži burno, zato što ja sam stavio u čoš, oni su došli tu. Ja nisam trebao da uđem da pijem, to ne. A sve ostalo što sam uradio, to je bila moja reakcija na njihovu reakciju. Evo ovako što ja mislim o svemu tome, znači nisu bila prisutna kada se sve to dekrađe. Znači, pa, evo, sada ti reći, ja da ću... Ajde, evo pričaju akteri, brate, sačekaj. Pa sačekaj, akteri smo Mirjan, Jade, Borica, Šarisa, a ja sam sedela tamo, čemu priješ? Jesam i psovo, rećeš, šta ti da kažeš? Svi su prišli ovamo po pjeva. Onak je rekao je pravo da neko mene što otim. Budeš prozvan, onda ćeš reći. Ja, to si Mirjane, i to si na neki način u pravu.